upis prvaka još nije završen i dalje traje, ali s obzirom da sam ja drugu godinu direktor škole i da, ako se sjećate u prvom intervju, a nisam ih dao mnogo, ovo je drugi, ja mislim, nekako jedan od dva glavna zadatka bio je da u prošlom 4. razredu ostvarimo upis 5. odeljenje u prvom i da sadašnji 4. razred koji završava sa 4 odeljenja ima 5 odeljenja u narednom prvom, za narednu školsku godinu, tako 2025-2026. I po broju učenika koji su se trenutno prijavili, a taj broj nije konačan, može da bude veći, nadam se da neće biti manji, trebalo bi da se ostvari ta ideja i taj plan da imamo sada 5 odeljenja od 1. do 8. razreda u svim razredima. Odlično. Dakle, od 1. septembra možemo očekivati u školi 8. septembar 5 odeljenja prvaka. Tako je. Da li to znači da neće biti ni tehnoloških viškova? Ove godine neće biti tehnoloških viškova, s obzirom da se zatvara jedno odeljenje škole u Petrovcu, jer tamo imamo samo jednog učenika 4. razreda, a u matičnoj školi ćemo otvoriti i 5. odeljenje, tako da će broj zaposlenih ostati isti i ove godine.